Dok je sa druge strane možda totalno zanemaren, pa se negira njegova božanska priroda, njegova uloga ili se možda ne poznaje dovoljno njegov pravi zadatak. Kada je Isus Hristos izgovorio ove reči, ovih nekoliko tekstova, u 15. glavi i jednom delu iz 16. nekako su nastavili da odzvanjaju tokom čitave istorije hrišćanske crkve. Ja verujem duboko da su oni ujedno bili tekstovi koji su hrišćane možda najviše hranili duhovno, hrabrili, čuvali, savjetovali na neki način. Jer pre svoje smrti Isus je obećao upravo ovo. Da će On, zajedno sa svojim ocem, svojim sledbenicima poslati jednog drugog pomagača, jednog branitelja, kako neki drugi prevodi kažu. Kaže se ovde, kada dođe branitelj, ili kada dođe taj pomagač koga ću vam poslati od Oca, taj pomagač je duh istine koji izlazi od Oca, taj duh istine, taj pomagač će svedočiti za mene. I 27. stih kaže, i vi ćete svedočiti. Zašto? Jer ste od početka sa mnom. Ako se sećate prošle propovedi, kad smo govorili o tome da je Hristos dobar pastir, da ima svoje ovce od večnosti, kojeg su pripadale njemu. Međutim, termin koji se ovde nalazi, znači u izvorniku, u grčkom, koji su prevoditelji preveli sa branitelj ili pomagač, ima jedno svoje posebno značenje. Označava, u nekim prevodima se nalazi taj termin advokat, ali u smislu zastupnika ili branitelja ili pomagača u nekim pravnim poslovima, u zakonodavnim pitanjima. Isus je upotrebio upravo taj termin. I postoji razlog zašto. Zato što u širem kontekstu on označava osobu koja obezbeđuje ohrabrenje, koja daje savjet i koja vam daje snagu. I Isus Hristos kaže, kada bude došao taj branitelj, taj zastupnik, taj pomagač, on će vam obezbediti ohrabrenje koje vam je potrebno, daće vam savjet koji potrebujete i daće vam snagu koja vam je preko potrebna. Isus će poslati nekog drugog, drugog pomoćnika. Isus će poslati jednoga poput sebe koji će nastaviti da radi ono što je Hristos radio. I šta će nastaviti? Propovedaće njegovo učenje, svedočit će o njegovom učenju, svedočit će o onome što je taj Hristos činio i što je počeo. Jer u Evanđelju po Jovanu 16. poglavlju od 7. do 15. stiha je opisano šta se tu nalazi i tu čitamo sledeće. Ali ja vam istinu govorim, Hristos govori svojim učenicima, bolje je za vas da ja odem, jer ako ne odem, taj branitelj neće doći. Ali ako odem, onda ću ga poslati ka vama. I pogledajte šta taj branitelj, taj pomagač, ta osoba koja daje ohrabrenje, koja daje savjet, još između ostalo treba da radi. I kada dođe On, uverit će svet o grehu i o pravdi i o sudi. I o sudu. Duh Sveti će uveriti svet u greh koji je počinjen ubistvom Isusa Hrista, progonom apostola. Isto tako će Duh Sveti uveriti svet u nevinost Božeg Sina, kojeg je ovaj svet osudio na smrt, i u činjenicu da je otkupljenjem skršena i uništena moć samoga đavola. A kada On dođe, uverit će svet o grehu i o pravdi i o sudu. I onda Hristos opisuje i daje objašnjenje i kaže o grehu, jer ne veruju u mene. Ne verovati u Sina Božeg, onoga što On učinio, jeste greh. Ne prihvatiti Hrista za velikog i dobrog pastira, jeste greh. Jer Isus kaže, ja sam put, istine, život. Niko ne dolazi Otcu osim kroz mene. Zatim u 10. stihu kaže o pravdi,
jer ja idem ka svome ocu i više me nećete videti. Hristos odlazi do svog oca da bi prineo u potpunosti svoju žrtvu. I da bi se dogodilo ono o čemu smo govorili, zamen. Da on uzima naše grehe, a nama za uzvrat daje svoju pravednost. I od tog trenutka mi smo i opravdani u očima Boga. U 11. stihu kaže, uverit će vas o sudu, jer je knez ovoga sveta već osuđen. I kaže dalje, još vam ima mnogo kazati, ali sada ne možete da podnesete. Ali kada dođe on, duh istine, on će vas uvesti u svu istinu i neće govoriti od sebe, nego će govoriti što čuje i objavit će vam buduće stvari. On će me proslaviti, jer će od mojega uzeti i objavit će vam. Sve što god ima Otac moje, zato sam rekao, on će od mojega uzeti i objavit će vam. Zaista predivni tekstovi koji opisuju ulogu Duha Svetoga. I njegov primarni zadatak i zadatak ovog pomagača, ovog branitelja, jeste da svedoči o ličnosti Isusa Hrista. To je posao koji radi osoba. Kada čitamo o Svetome pismu, mi vidimo da se Sveti Duh u Starom Zavetu više se opisuju dela tog Duha Svetoga. Pa tako imamo tekstove koji govore o njegovim aktivnostima prilikom stvaranja, ako čitamo Postanje 1, 2 ili 33. psalm 6. stih. Zatim u Isaiji 61. poglavlju, od prva tri stiha, onda jedno proročanstvo. Mihej 3.8 takođe govori o proročanstvu. I govori se o tome da Sveti Duh daje određena otkrivenja određenim osobama. Takođe, Sveti Duh nadahnjuje, ali u smislu da osposobljava određenu osobu za određeni zadatak. Pa onda imate u Izlasku 31. poglavlju od 2. do 6. stiha opis kako je Sveti Duh ili Božji Duh dao određenim ljudima posebne veštine da bi obavili neki zadatak. Neko je imao dara da pravi određene stvari od drveta, od zlata ili tako dalje. Međutim, u psalmu 51 od 10 do 12 takođe se opisuje unutrašnje delovanje Duha Svetoga u svakoj osobi. On je tu da nas menja, da nas pokreće. I Stari Zavet više o tome govori, ali zato imamo novozavetni tekst koji nam otkriva sasvim jasno da Duh Sveti nije sveden samo na nivo sile, nego da je to u suštini osoba. Pa onda imamo tekstove koji govore da je on jedan sa Ocem i sa Sinom. Rečeno mi je da je on osoba koja pouča, Jovan 14.26. Jovan 15.26 kaže da Sveti Duh svedoči. U 1. Korinćanima 2.10 opisano je da Sveti Duh ima svoju volju i svoju želju. U 1. Korinćanima 12.11 takođe, da Sveti Duh želi da se nešto uradi. Zatim u Rimljanima poslanici, 8. glava 26. i 27. stih, opisan je Sveti Duh kao neko ko posreduje, kao posrednik. I sve su to dela jedne osobe, ličnosti. Znači, svuda se vidi božanstvo Duha Svetoga i njegova individualnost, ili da kažemo, osobenost, u smislu da je on sama ličnost. Imate tekstove koji govore i koji spominju Oca, Sina i Svetoga Duha zajedno. To su forme prilikom krštenja ili prilikom davanja blagoslova. U Otkrivenju 1.4. Duh Sveti je nazvan sedam duhova i koristi se taj broj sedam ili sedam broj punine. Punine njegove raznolike službe koje on čini u crkvi. Da, Duh Sveti je treće lice Svete Trojice, on je jednak Otcu i Sinu u slavi i on je stoga dostojan da se zajedno sa Otcem i Sinom obožava, da se voli, da se ljubi i da se sluša. I Duhu Svetom moramo biti poslušni. A vratimo se na ovaj tekst koji sam čitao. U Jovanu 16, od 7 do 15 je opisano delo Duha Svetoga, delo ovog branitelja. On je tu da proslavlja Isusa Hrista, time što pokazuje Hristovim sledbenicima ko Isus zaista jeste. U evanđeljima vidimo da je Isus Bog, da je Isus lekar, da je Isus pastir dobri, da je Isus jedini put, da je Isus hleb života. Kako je to važno za apostole, to je takođe važno i za nas. Jer taj
pomagač ili taj branitelj kojeg Isus šalje jeste Duh Sveti. On je bio pomoćnik učenicima, apostolima u prvoj crkvi, isto tako je pomoćnik i danas. Nakon vaznesenja, Sveti Duh preuzima taj posao. Što znači da, ja sam čuo neki govore, ja bih voleo da sam živeo u vreme Isusa Hrista, možda bi mi bilo mnogo lepše i lakše, možda bi više verovao nego što verujem sada, jer eto, video bih svog spasitelja, mogao bi s njim da pričam, da razgovaram, da mu postavim određena pitanja koje imam ili da mu se jednostavno potpuno predam ili da dođem pred njim sa nekim svojim posebnim darovima i da kažem evo ovo sve dajem za tebe, za svoje delo. A šta će nam to? Nema potrebe da se žalimo što mi nismo živeli u tom periodu, jer Hristos kaže dolazi i ja ga šaljem i on je već tu, Duh Sveti. On preuzima moju ulogu. Prema tome, ako želite mene da upoznate, slobodno se obratite tom branitelju. On će vam dati pravi savjet, on će vam dati, kao što tekst kaže, uputit će vas na ono što je istina. I to je ono što i mi verujemo, što je apostol Pavle govorio. Ako, i u Jovanu 3, u razgovoru između Hrista i Nikodema, gde je Isus rekao, ukoliko tebe Duh Sveti duhovno ne oživi, nećeš vidjeti carstvo Božje, je li tako? I danas ako želimo da upoznamo Hrista, njegov rad, lepo, čitamo svedočanstvo njegovih sledbenika, njegovih apostola, njegovih učenika i tražimo pomoć u razumevanju od tog branitelja, od tog pomoćnika, od tog utešitelja, od Duha Svetoga. Jer to je njegov zadatak, da proslavlja Hrista i da objasni šta Hristos nama u stvari znači. Mi smo čitali neke tekstove, ali evo da pogledamo jedan tekst koji je napisao apostol Pavle u Rimljanima, poslanici 8. glava. Tri kraća teksta, znači Rimljanima 8. glava, od 15. do 17. stiha. Isto je opisano delo Duha Svetoga, gde ovde Duh Sveti objašnjava šta Hristos znači nama danas. Kaže se u 15. stihu sledeće. Niste naime primili duha robstva da biste se opet bojali. Nema straha znači. Nego ste primili duha posinstva u kojem vapimo Aba Oče. Taj duh svedoči našem duhu da smo deca Božja. A kad smo deca i naslednici smo, naslednici Božji i su naslednici Hristovi, jer ako s njime trpimo, bit ćemo s njime i proslavljeni. Ono što apostol Pavle ovdje želi reći, govori veliku istinu. To je Hristos za vas. Pravi mir, neko ko vas je posinio, neko kome možete da zahvaljujete što imate trajan mir. Više niste u ropstvu greha, i ne samo greha, nego i materijalnih stvari, nego ste apsolutno njegovi. I niste primili duha da bi, ropstva da biste se opet bojali, nego ste primili duha posinstva u kojem vapimo Aba Oče. Aba je termin koji znači tata. Još prisniji odnos sa Bogom ima. Zahvaljujući Hristovoj službi i onome što je on učinio, slanju Duha Svetoga. Prema tome, Duh Sveti je taj koji će govoriti vašem duhu, onome što vi jeste, da otkrivajući vam pravu prirodu. U 27. stihu se govori da su apostoli bili u Evanđelju po Jovanu, da su apostoli bili svedoci i očevici svega onoga što je Hristos govori i da će to drugim ljudima prenositi. Šta to znači? To znači da je njihovo svedočanstvo sada temelj svim onim drugim ljudima koji budu slušali i činili. I zato je njihova služba bila posebna i zato danas greše oni koji sebe nazivaju apostolima ili već ne znam ja koje termine. A to je sad neko malo popularno. Još nisam čuo u Srbiji da se neko nazvao duhovnik. Ima. Znači, postoje isto i apostoli ovde u Srbiji, ali to odudara od onoga što Biblija govori. Zašto? Zato što je svedočanstvo apostola, kroz delovanje Svetoga Duha i ono što su oni napisali, postalo temelj i autoritet koji će svedočiti o Hristu u crkvi. Dok su oni bili živi, to su oni radili. Danas to radi Duh Sveti preko ovih stranica. Duh Sveti ne samo da to čini, ne samo da otkriva šta Hristos jeste, Duh Sveti
otkriva šta Hristo znači u mom životu, da mi pravi mir, da mi daje mir, da je jedina svrha mog postojanja, Duh Sveti takođe i prosvetljuje. Ako pogledate u Efežanima poslanici 1. Glava, 17. i 18. stih govori o tome. Tu piše sledeće. Molim da Bog, Gospoda našeg Isusa Hrista, Otac slave, dade vama duha mudrosti i objave da ga spoznate. Neka rasvetli oči vašega srca, da biste upoznali koja je nada u njegovom pozivu i koje je bogatstvo njegove slavne baštine u svetima. Predivan tekst, gde Pavle moli Boga da pošalje duha koji će prosvetliti vernike, koji će im otkriti pravo značenje njihovog nasleđa, njihovo pravo stanje. I zato svaki put kada otvaramo reč Božju, mi se molimo i tražimo vodstvo Duha Svetoga da je razumemo. Zato ako želimo da upoznamo više Boga, molimo se Duhu Svetom, upoznajemo lik Isusa Hrista i njegovo delo. Zato i dolazimo u crkvu, zato molimo da Duh Sveti bude prisutan. Kada uzimamo sakramente hleba i vina, takođe molimo da Duh Sveti bude tu da posveti, da oni budu na jedan način poseban dar Božje milosti. Duh Sveti obnavlja i Duh Sveti posvećuje. Pogledajmo u Galatima poslanici 5. Glava, 16., 17. i 18. stih, gde Pavle kaže sledeće, a govorim, u duhu živite i nećete izvršavati telesnih želja. Drugim rečima, ako smo u duhu svetom, ako smo povezani sa duhom svetim, mi nećemo izvršavati telesne želje, to će nama biti strano. Jer telo sa svojim željama suprotstavlja duhu, a duh telu. A to se protivi jedno drugome, tako da ne činite ono što hoćete. Ali ono što je bitno jeste ovaj 18. stih koji kaže, ako li vas vodi Duh Sveti, vi onda više niste pod zakonom. Ne znači da ne postoje pravila u našem životu koje će nas na neki način upravljati. Ali ako nas vodi Duh Sveti, mi ćemo imati potpuniju i jasniju sliku svega toga. On nas posvećuje, on nas regeneriše, on nas obnavlja, on nas menja, kao što kaže 22. i 23. stih istog poglavlja. A plod je duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vernost, krotkost, umerenost. Protiv takvih nema zakona. Drugim rečima, zakon protiv ovoga nema ništa. Plod duha svetoga jeste da imamo ljubav, da smo radosni, da imamo mir, da smo strpljivi, da smo blagi, da smo puni dobrote, imamo i vernost, da smo verni Bogu, da smo krotki i da smo umereni. Znači, zdravi balans. To je sve ono što nam Duh Sveti daje. I zato je divno kada uvek možemo da proučavamo i istražujemo upravo o Svetom Duhu. Ne samo to, nego Duh Sveti daje Božjem narodu ono što im je potrebno da bi mogli da mu služi. I na kraju potpuna služba Duha Svetoga je počela na pedesetnicu, kao što smo čitali u delima 2, ovih 11 stihova. Nakon Isusovog vaznesenja, mi vidimo da je tekst rekao da se ispunilo obećanje koje je Hristos dao. Ja ću izliti duha svog svetog, daću tog drugog branitelja, tog drugog utešitelja vama. I to se dogodilo. I to je takođe ispunjenje proročanstva koje je dao Jovan Krstitelj u Marku 1.8 i Jovanu 1.33, jer Jovan Krstitelj je rekao, za mnom ide onaj koji će vas krstiti Svetim Duhom. To je takođe ispunjenje jednog starozavetnog teksta iz Jeremije 31, od 31. do 34. stiha, gde se govori da će Duh Sveti doneti obnovu u srcima vernika. I da, i zaista kada vidimo kako Duh Sveti deluje u vernicima, vidimo da u njima vidimo plodove Duha, da postoji taj mir, i ta harmonija. I zato izlivanje Duha Svetoga ili pedesetnica, praznik koji danas crkva obeležava, je na neki način u suštini i otvaranje poslednje etape svetske istorije koje će se završiti drugim Hristovim dolaskom. Prema tome, ako vas neko pita kad su poslednji događaji, možemo slobodno da kažemo od kad se izlio Duh Sveti, počeli su. I evo, traju već nekoliko hiljada godina, Bogu to ne znači ništa, jer vreme kao tako ne postoji, to je izmereno kretanje. On kaže, predano mi je jedan dan kao hiljadu godina i obrnuto, moje misli nisu vaše,
kako bih rekao, nismo na istoj relaciji u nekim stvarima. Prema tome meni ne znači ništa, vreme je počelo. I Pavle, odnosno pisac je vreme, poslanic isto kaže, da u ove poslednje dane nam je Bog progovorio preko Sina. Pa se on je mislio i verovao, upravo ono što je otkriveno Duhom, da je ta poslednja etapa već počela. Što takođe nas dovodi daje nam opet spoznaju istinu koja će nas osloboditi i daće nam mir, kao što Hristos kaže. Jer uvijek će se pojaviti neke nove verske grupe i paracrkvene organizacije koje će nam tvrditi. Evo, počeli su zato što poslednji dan jer se pojavio, ne znam, taj prorok ili dogodilo se prvi, drugi, treći, peti ili bilo koji rat i tako dalje. Onda su počeli nešto da mene. Ne. Poslednja etapa, era svetske istorije koja će se završiti Hristovim dolaskom je počela izlivanje Duha Sveta. I mi u njoj živimo. I zato trebamo više razmišljati o tom Duhu, više biti povezani sa njim. Kada smo poslednji put svoju molitvu uputili Duhu Svetom, ali iskreno i tražili njegovo vodstvo. Kada smo slušali kada Duh Sveti govori, verujući u Hrista mi primamo punoću Duha Svetoga, prema onome što kaže Novi Zavet. I svi darovi za životnu službu, koja je u suštini posledica našeg hrišćanskog življenja, teku od onog trenutka kada primimo sakrament krštenja i krštenja u Duhu Svetom. Jer u ovom krštenju, krštenju Duha Svetoga, grešnik je ujedinjen sa vaskrslim Hristom. I sva ona obećanja koja je on dao, važe za njega. Onaj mir koji tražimo, dobijemo. I više nas nije briga dalje pobedila ova ili ona opcija, možda smo razočarani ili nismo. Verujem ono što je Danilo rekao, Bog stavlja i skida careve, šta god da se dogodi, Bog je pod kontrolom. Ja sam, neko je bio na Facebooku, stavio jednu malu sličicu sa tekstom, opusti se, Bog kontroliše sve. I stvarno je dobar tekst i dobra je poruka, istinita je. Opustite se. Život je lep, govorimo o hrišćanskom životu. Ima svojih iskušenja, uspona i padova, koji život to pa nema. Samo što su u hrišćanskom življenju i življenju sa Duhom Svetim daleko izazovniji, daleko zanimljiviji i daleko lepši. I zato nemojmo zanemariti Duha Svetoga i njegovu ulogu u crkvi. Da vas poučava, da nas vodi, da nam daje ono što nam niko drugi neće dati. Hristos je jedini vođa i pastir koji nas nikad neće izneveriti i On nam je poslao branitelja, ispunio je svoje obećanje. Na nama je samo da tražimo i da ostvarimo kontakt sa tim braniteljem. Ja verujem da je svako od nas to i učinio. Jer Jakov kaže, nemate zato što niste tražili. Pa vas ja ostavljam u tišini da razmišljate o Duhu Svetom i ovim tekstovima koji su samo mali deo onoga što možemo pronaći i u Starom i Novom Zavetu, a da govori o Božjem Duhu. Razmišljajmo o njemu, a onda ćemo svi zajedno ispovediti svoju veru u našoj nebesnoj.